nešto što ne bi trebalo činiti. I gdje ti je tvoj autoput sad? Granični? Jeste, pa ovo je autoput, šta pričaš? Evo, šta sam rekao? Evo ga isključenje za rešeno. Prešao. Baš se spusti smo dole. Brda u daljini nisu, ne pripadaju nama. Mislim da se neće čekati dugo, pretpostavljaju. Ma to će da bude, verovatno. On i dalje snimam. Dok se skroz ne približimo. Neki spremni pasošev.